Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio da će u novoj vladi biti najmanje šest novih ministara i dodao da je pitanje da li će sa nekim uopšte i početi pregovore o koaliciji. Odgovarajući na pitanje novinara, on je rekao da su veoma važna ministarstva poljoprivrede, prosvete i zdravlja. Prva tri zadatka nove vlade prema Vučićevim rečima biće sve što je potrebno za reviziju sa MMF-om, a potom Železara i rudarsko-topioničarski basen Bor. Kao dugoročni cilj, premijer je naveo da do 2020. godine možemo da kažemo da smo imali 6 godina zaredom rast BDP-a na godišnjem nivou kumulativno uvek preko 2 ili 3%, što će značiti da smo, zahvaljujući teškim reformama i narodu koji je to prihvatio i razumeo, obezbedili zlatno doba za Srbiju.